Znaš ti Una u kom se mi selu nalazimo ne. Sada? Una? Pa to je za kuce. Jo, Badi, ti u stvari tako izgledaš. Jo, mala pjeva. Evo vidiš. Badi na manikiru. On uđiva. Ode mu 100 puta bolje nego kod kuće. Jo, je lud, vidi što trči. I to u krug. Ja, što vam je lepo ovde. Kako je ovde lepo, znači, vi imate ovde i da šišate kuce. Ovo još nisam videla. Znači, čuvate kuce i sređujete i to je ovo za kupanje. Ja, to. A, imate i gore nešto. A ja! Dosta je ovdje! Jel mogu ovdje i odrasli? Da, da. A, Badi, pa neće da ti ide kući sad. Da. Au, a kako je čisto i uredno. Wow, ovo je ogromno. Pravako. Ja sam oduševljena, Una, ti? Ali? Sad ti nećeš da ti kući, ja? Da. Ja, što su strava igračkice, hvala. Ej, ostavi moje igračke. Znaš ti Una u kom se mi selu nalazimo ne. Sada? Ne? Zaborala sam ja kako si znala. Meni kovelj u glavi. Meni kovelj u glavi. Una, Una, ti se nalaziš u šajkašu. E, znaš ko je pored šajkaša? Maja, tvoja bivša dadilja. Ona je sad s druge strane. Idemo kod Maje! Ajde, Badi, vatreno krštenje. Možeš ovako da ga ubaciš, vidiš. E, može tako. Bravo, bravo, bravo. Idu, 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 jao, kako mi je lijepo ovdje. Kupate i odrasle. Dobar. Ajde, Una, na kupanje, uskači. Ne, ajde. Una plaća. Jao, Badi, ti u stvari tako izgledaš. Joj. Kako je dobra hrpa. Kako čudan materijal pipni, mama. Još se dobro, kao ona jelenska kožica. Una, šta radiš? Ode popi. Jao, mala pjeva. Evo, vidiš. Jao. Vidiš. Sam serio, ode sa njim. Hoćeš tu sad? Jao, ko bakica neka izgleda. Jao, koliko vi imate diploma ovdje. Svaka čast. Gle, ovdje diploma. Ma nećemo staviti unutra. Badi se jako uplašio, bukvalno se trese od straha. Vi kako me izgrebo. Jo. Ovaj, tako da ćemo mi njega prirodno sušiti sad na suncu. Badi na manikiru. Da, da. Badi, kako je? Šadi ti French? Onda je sljedeće što je za oko očiju. Daćeš mi maramicu za uši i zubiće. Maramice za uši, pa nemaju one što piće. Ne, ne, ne. Pa nije mu istorpjela nokta. Ali imamo parfem. Wow. Joj. Oj, kako ti je lepo ovdje. Una, pa to je za kuce. Bravo, bravo, bravo.
Jau, na šta ti je lep balon. Koji? Ovo je balon. Daj ga glave. Tebe. Koji? Hvala ti puno što si napravila ovo predivno carstvo za kuce. Molim te, predstavi se na našem kanalu i reci nam malo više o ovoj ideji samoj. Ovo je sve počelo iz ljubavi prema psima. Znači, ja moju kucu 12 godina i odatle je sve krenula ideja, pošto sam ostavila kuće u drugom hotelu i nisam bila zadovoljna tretmanom. I tako se rodila ideja. Znači, ti si napravila nešto što ne postoji? Pa, postoji, ali u ovom obliku ne. Da, da. Ovako nešto ne. Vidim, kapacitet je baš velik. Jeste 12 pasa, ali ne bih da širim. Znači, to je to. Jer da je veći, jednostavno fizički ne može se postigne to da se posveti svakom psu, da svaki pas bude zadovoljen njegove potrebe, da se isprati da li je kuca ručala, koliko je ručala, da li se nešto dešava sa psom. Jako je bitno, pogotovo kod pomeranica. Znači, na njih taj stres jako utiče, promjena prostora i svega, znači može da dođe do opadanja dlake. Ma naš se navik. Njemu je to, ja ne znam kako će on ići kući. Jo, kako ti gleda, bre. Tako da, što se tiče kapaciteta, to je to. Znači, nema širenja, nema ništa. Jako je bitno to da svaki pas ima svoj boksić. Znači, da nema mešanja kad se hrane, svako je u svom boksu. Svaki vlasnik ima... Ili kad je mala kuca, spava u vašoj kući. Pa da. Da. Ono što se meni posebno dopalo je to što si ti dopustila da moja Una dođe ovdje i provede pola dana Una ovdje provede, pomaže oko drugih kuca, oko Badije, igra se, tako da to mi je baš onako nešto fenomenalno. Jer ona je to shvatila, ja sam to njoj objasnila, da je to kao neki humanitarni rad i onda ona ima obavezu. A ona sama po sebi voli pse, životinje. Jeste, tako da mnogo mi je draže da tu provodi vrijeme nego da je za nekim tabletom, televizorom, kompjuterom ili šta god. Tako da hvala ti na toj divnoj prilici, oni koji ne znaju, ovaj prelepi hotel se nalazi u Šajkašu. Kako? Pošto sam pogrešila bila. Najbolji ste. I baš mi je drago da je pas u selu, a ne u gradu, da je ono smog, prašina. Ja ne znam ni gde bi oni šetali pse po onom betonu. Ne znam. Ovaj prostor je fenomenalan. Hvala ti što si meni dala priliku. Ja sam malo tu iskulirala na ljuljašci. Slobodno. To je tako i zamišljeno. Znači da se vlasnici opuste, kao i kuce. Znači dovedeš kucu na šišanje, ti popiješ kafu, uživaš, kuca se sredi i to je to. Divno je što imate ceo frizerski salon, to je zaista fenomenalno. Također, još jedna stvar iz mišta prekida, znači nikakav problem nije kome Šajkaš daleko ili nema mogućnosti da dovede kucu, ja ću doći po kucu, dovesti ga, vratiti. Alo ti Vera, gde sam te našla? Una, kako ti se dopada ovdje? Neću da idem. Dođi da te pitamo nešto, ajde nešto da kažeš za YouTube kanal, ajde. Dođi da te pitamo, ćeš doći ovdje kod mene kad te ne raspusti. E, pa da. Ćeš doći ovdje kod mene kuce. Može? Eto, imaš i da mi sad. Pa jeste. Reci mi, molim te, i koliko košta jedan dan čuvanja? Ovako, noćenje za jednu kucu je 1300 dinara. Znači sve preko 10 noći je 1300 dinara minus 10% popusta na cenu i kuca bude okupana pre nego što vlasnik dođe po njoj. Tako je. Ako idemo na preko 15 dana, onda je popust 15% i kuca bude i ošišana i okupana. Jao, divno. Mada ja znam, vidim po tebi, ti ćeš mnogo više od toga uraditi za kucu. Reci mi, jel možemo u njoj da slavimo rođendan? Ovdje ti si vidjela da imate neki letnji kolac. Naravno. Da dovedemo drugare tu. To bi nam bilo zadovoljstvo. Ne znam. Ja. Ali stvarno. Samo ja i Badi slavimo. Okej. Mogu ja samo da vas dovezem? Da. Okej. Da napravimo. E, napravimo u augustu i tebi i njemu rođendan. Kao. Isti dan. Hvala ti puno na gostoprijimstvu i na ovim divnim stvarima što si rekla, jer baš vam znači, mi smo se jako vezale za njega. Mi bi patile da, kao mi idemo negdje doživamo, on sedi zatvore u nekom kavezu, u nekom stanu. Tako je. I još jedna stvar koju tek treba da uvedem, imam problem da nađem kameru, onu što se pomera zajedno. Da. Hoću da stavim na svaki boksić tu jednu kamericu i da vlasnik može preko aplikacije da prati svog psa koji je u boksu. To je sad neka naredna
priča, ovaj, da, da, nešto što mi je sad u planu, ali, znači, ceo objekat je pod video nadzorom, ja i kad nisam tu, kada sam u kući, ja stalno gledam šta se dešava ovde, tako da. Da, ovo je divno. Baš sam srećna i, eto, hvala. Družit ćemo se s vama. Kako ne, hvala ti, nema na čemu.